Da. Da. Još, te, još ono najveće kad ono obrazlažu zašto je to do sudija. Hoće da mi živice mi slamo. Da, ova je luka. Kad noši ne znam, ne Sudac ne postoji na terenu. Da? Onda je treba nama da gleda. Ej! Bajbure! Izvika to ovo, ono, i to da, sve to. Sve se čuje. Sada i 10 zvijera su treba napada na nas organizacije.
Ovdje, dosta da razvijamo 6 minuta.